Praktično kad su naučene zamenice, ove lične zamenice koje se mogu staviti na mesto subjekta, možemo početi i sa rečenicama. Prvo vreme će biti uopšteno sadašnje vreme, kojeg nema kao posebnog u srpskom, jer u srpskom imamo jednu sadašnjost i kada kažemo nešto u sadašnjosti u srpskom, na osnovu konteksta ili situacije mi zaključujemo da li to osoba radi sada ili to osoba radi inače. Ovo je vreme za ono što se radi inače, za ono što uopšteno važi. I kad se upoznajemo, uglavnom koristimo to vreme zato što pri upoznavanju je logičnije da govorimo šta je inače važi za nas, a ne šta trenutno radimo. Uzet ćemo glagol love kao primer za početak tog vremena, jer je love kao voleti poznat skoro svima, čak i kada ne znaju engleski jezik. Primetite ovo na kraju, s njim će se svašta dešavati kada dodamo nastavke i Englezi imaju dosta tog koje su pre izgovarali, ono sada samo stoji tu i ne izgovara se. Love, voleti. I sada mi možemo govoriti u raznim licima kako nešto volimo. Šta ćemo izabrati da volimo? Hajde da izaberemo Novi Sad. I onda možemo reći ovako. Ja volim Novi Sad. I love Novi Sad. Možemo reći ti voliš Novi Sad ili vi volite Novi Sad. You love Novi Sad. Možemo reći mi volimo Novi Sad. We love Novi Sad. Znači, bilo da upotrebimo I kao subjekat, you ili we, mi govorimo da volimo Novi Sad pomoću jednog glagola love Novi Sad. Ništa ne dodajemo, samo izgovaramo glagol. Oni vole Novi Sad, više njih, ili one vole Novi Sad. They love Novi Sad. Isto kao i za sve ostale. Međutim, kada pričamo o jednoj osobi koja ne učestvuje u razgovoru, kao što je on, he, ili kada pričamo o jednoj ženskoj osobi koja ne učestvuje u razgovoru, kao što je ona, she, Mile, he, Mila, she. Ili kada pričamo o nekom kučetu, evo naše kuće se zove Munja, pa ćemo reći Munja, it. Onda ovo love dobija nastavak. I onda mu dodajemo l, o, b, e, dodajemo mu nastavak s. I čitamo ovako. He loves Novi Sad. She loves Novi Sad. It loves Novi Sad. Mogli smo reći da dodajemo nastavak es, ali pošto ovog već ima ovde, nećemo duplo dodavati. To će se desiti u nekim drugim situacijama. Znači, I love Novi Sad, you love Novi Sad, we love Novi Sad, they love Novi Sad. Ali, he loves Novi Sad, she loves Novi Sad, it loves Novi Sad. Mile loves Novi Sad. Ako kažemo Mile, ne treba nam he, ko ni u srpskom, što ne kažemo Mile pa on. Ili jedno ili drugo. Mila loves Novi Sad. Ako kažemo Mila, ne treba nam she, kao što i u srpskom ne kažemo i Mila i ona. Munja, naše kerče, loves Novi Sad. Naravno, ne upotrebljamo zajedno Munje i it, nego ili imenujemo subjekat ili stavimo zamenicu. I tako smo mi naučili da kažemo volim Novi Sad i sa drugim rečenicama i rečima koje su slične kao u srpskom provežbat ćemo ovaj oblik uopštenog govora. Znači, tu govorimo o onome što uopšte važi. Kako izgovaramo ovo se, primetite, loves. Kako će se izgovarati u drugim glagolima razlikuje se od ovog. U zavisnosti od toga kako se glagol završava. O tom potom kad stignemo do toga.